Pa Sale, vreme je za novi klip. Gde si, Davore? Novi klip, malo pre smo snimili jedan, zar opet? Pa još jedan, Pa bez dva ništa. mi cijeli dan u teretani, Ovako, ja sam danas odlučio da treniram kao bodybuilder, a u tome će mi pomoći niko drugi nego Sale Lazić. Našao sam najboljeg stručnjaka. Može, danas pravimo bildericu od tebe, mada mislim da ćeš ti sve savršeno da uradiš. E sad, mene zanima, od čega ćemo mi krenuti? Znaš kako, Sale, ja imam jednu ideju. Ja sam mislio da se ti ponašaš kao da ja imam u obe ruke i da mi zadaješ izazove, a ja to da radim i da bude kao da imam da ću moći da ispratim i da uradim to. Aha, okej. Pa prva vežba, možemo odmah krenemo na neku vežbu. Može, naravno. Prva vežba koja mi pada na pamet, to je lateralno dizanje sa bučicama. Dobro. Kako bi to uradili? Ti uradiš jedno, dva ponavljanja i ja radim odmah za to. Okej. Da probamo. To je tvoja ideja, ti si tražio, znači može. Radimo to, okej. Ništa, idemo da nađemo bučice. Evo krećemo sa lateralnim dizanjem sa bučicama. Dakle, radimo ruke pored i guramo u stranu. Trudimo se da ne dižemo gore palac, nego kao držimo čašu vode i prosipamo. Jer ako dignemo gore ide prednje rame, onda ga isključimo ovako i to je to. Trudimo se da toj visini lakat bude baš visoko, da ne bude ovako. I to je to. Trudimo se da ključne kosti budu dole i sve znaš. Još jedna stvar je jako bitno da ne razmišljamo da mi ne dižemo bučice gore, nego guramo od sebe. Ako dižemo, onda ćemo razmišljati da radimo sa trapezima. Ako samo spustimo ključne kosti i guramo u stranu, onda će raditi isključivo srednje rame. Još jedna stvar je to je cimanje, nema cimanja. I to je to. Tako da, evo, ja sam... Diploma. Sad ću ja da ti kažem kako ja odmah razmišljam, s obzirom da nemam jednu ruku. To bi bilo baš zanimljivo da vide kako, naravno, osobe s invaliditetom razmišljaju. Kad bi izašao na binu. Ja bih to voleo iskreno, ti kažem. Kako bi to dobro, to priča bi? Ne znam, puno je 10, ali... Jesi ti 10 uzeo? Ja sam 5. Stvarno? Da, ozbiljno. Nisam vidio. Ajde probat ću. Ja bih ovu ruku morao malo ukoso jer ne mogu drugačije, mislim možda mogu ovako, čekaj. Ti si dakle uzeo 10 kila bučice. Iako sam ti rekao da imaš 5 kao ja. Dobro, ajmo. Radimo. Ajmo. Je ovo loše? To je ta tehnika, dobro, odlično. Nekako mi čudno. Jel osjetiš jednako da pogađaš? Osjećam da ću da umrem. Jel ti teže u ovoj, levoj? U levoj mi je lakše dupla. Viš? Da, manje je poluga. Mala je poluga, zato sam skontao. Ako bi malo držao u koso... A, sad si prebacio i otežao si, da. Odlično, ja mislim da je 10 od 10 savlađena. Da imamo kako će ljudi da iskomentarišu. Savladao si u vežbu savršeno. Oduševljen sam, ja sam oduševljen. Idemo na vežbu broj 2, radimo bench press. A stvarno si bezobrazan. Pa si ti rekao bench press, ne? Šali se. Koji si ti care? Ajde. Može, to je to, ostavi tako, nema šta sad. Dobro, hoćemo zagrevanje sa šipkom. Može, zagrevanje sa šipkom idemo, ajde. Treba pomoć da kao spotujem to? Mislim ne, ali dobro. Spoti ga za svaki slučaj. Okej, čekaj. Opa. Tu je bubica, sve okej. Kakav sam benčaroš. Simetrično ide, horizontalno. Samo što mi je ovo strana visoka, ali... Po 10 kila, znači 40 kila. 40 kila? Ajde. Dobro. U ovom slučaju ja bih skinuo bubicu za svaki slučaj da ovo ne bi meni palo na bubicu. Ajde. Ima fora da zakačiš na nos, ali dobro. Dobro može, čekaj, za uvo ćemo. Za uvo, da. To. Evo sad je, idemo 40 kila. Ja ti ništa ne pomažem, ti sam. Samo što dižem kao usporen snimak, ali dole. Okej. To tebi je baš lagano. Moja ne osjećam ništa, okej. Bravo! Hoćemo da probamo 60, gdje stavit ćemo 5. Po 5, a? Ma da. Okej, ovdje imamo 50 kila. Neka može još jednom, be. Pa ti pričaš, tebi lagano. Dosta. Hoćemo je... Dobro, to je to.
Okej. To, ti do sutra možeš ovako. Noge, pa dobro. Tu ne. Ja, molim te. Ovo je demonstracija, kad bude mučenje onda će pun gaz biti. Idemo sljedeća vežba, posljednja za ovaj trening, za ovaj test, da prođeš, za sada si prošao 2 od 2 vežbe, ali imaš treću. Inspirisao me Arnold Schwarzenegger, pošto on ima taj nevjerovatan biceps koji ja nikad neću imati. I jedna od glavnih vežbi je pregib za biceps sa bučicama, stojeći. Tako da, izvoli. To je jedan, ne, mora. Čekaj, zaboravio sam ruku. Evo. Jedna. Ovdje uvijek radim 2, jer je kraća poluga i zbog toga. Vidi se tačno da... Da. Uvijek je ovako fiksiram. Da osjetim na lacu da mi je sve ravno. To je to. Baš radi. Već me krenula pumpa i to sa 10 kg. Da. Okej. Inače moje omiljene militari. Mislim da ne treba više da se dokazuješ, jer si uspeo sve 3 vežbe. Ja ti čestitam, ti si novopečeni bodybuilder. Hvala Salu što mi je pokazao neke osnovne vežbe što se tiče bodybuildinga, pošto ja radim nešto drugo, street workout. Ako niste, pogledajte i naš drugi video koji smo snimili, baš je dobar. Boga mi najbolji. I tako, eto, pišite komentare, dakle, ovo će biti na Davorom kanalu. Svi vi koji ste došli zbog mene, pretplatite se obavezno. Ja ću pogledati komentare, ostavite neki komentar podrške, eto, pa možda neko u budućnosti opet nešto snimimo. Pišite i neke ideje, što ne, mi ćemo to pogledati. Šta biste voljeli da vidite? Da jedemo nešto. Može, neki izazov, ko će više da pojede. Može, pišite šta i komentar sa najviše lajkova, idemo to da jedemo. Ajde. Može, ajde, to je to.